manipulator ovde najveći. I da kako sam dala argumente i sve. Jer čim se spominje, čim se spominje činjenica da tvoja porodica blati mene, a ti pogovoriš kako, odnosno Luna reka kako je razočarana, što je tvoja majka završila u bolnici, razočarana kao mene u što god, ne znam ja. Ti si manipulator, alo, manipulator, ozbiljan manipulator. Ljudi, razumeju šta ja pričam, ti si manipulator, zato što prebacaš. Ja sam rekao da se moja majka nervirala kad ti mene napadneš i rekao mi je u tom kontekstu da ja više...